Lajk je podo svima ljudi, sa vama je Nucifer i dobrodošli u moj novi video na mome kanalu. Hvala vam na pregledu i hvala vam što ste tu. Danas, kao što samo vidite po nazivu klipa i po nazivu termenu, znači minutin vrti kolo sreće. Šta to znači? Znači, mi ćemo da vrtimo ovaj krug i da vidimo šta će da se dešava, tako da ovaj klip će biti posvećeno tome. Kao što možda vidimo, imamo ovdje dosta njih. Tu su nazivi kako se zovu i tako, tu ovdje neka cena i idemo sada da vrtimo točak sreće. Da vidimo sad šta će biti. Dobro. Zavrtili smo točak, samo da vrtimo kolo sreće. Da vidimo šta će biti sad. Ok. Opa. Ovo je žensko. To bi bilo to ljudi od ovog videa, vidio šta se desilo, nemamo mnogo da vrtimo kola sreće, tako da to bi bilo to od ovog videa, imate veliki pozdrav od Nucifera.